Sofra Sredom je podcast dobrih priča iz Srbije i regiona. Moje ime je Ivan Brkljač, a moj kolega Bogdan Srbljin i ja ćemo svaki srede u Mokrin Hausu ugostiti novog gosta ili gošću iz najrazličitijih sfera našeg društva. Od avanturista i sportista, preko umetnika i preduzetnika, do jednostavno zanimljivih ljudi koji rade cool stvari. Uživajte u podcastu Sofra Sredom, koji se jednom nedeljno snima pred publikom na Tremu kuće na Ravnom bregu. Baš ovde, u Mokrinu. Kata Ivakić je producentkinja, dizajnerka i aktivistkinja. Tokom studija na Fakultetu dramskih umetnosti uključila se u najrazličitije projekte. Od mikser festivala, koordinacije u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, produkcije pozorišnih predstava i komercijalnih događaja, do rada u marketinškoj agenciji i pokretanja sopstvenog biznisa. Posle završenog fakulteta završava kurs šivenja i počinje da šije haljine za krupnije devojke. Tako je nastala i prva body pozitiv zajednica u Srbiji, Kataliza, koja okuplja i ohrabruje devojke da prihvate sebe i rade na svom telu i samopouzdanju. Jedna je od dobitnica nagrade Superstar konkursa Erste Banke za 2018. godinu. Nakon serije radionice koje je tim Kataliza održao u Nišu, Novom Sadu i Beogradu, sa Katom u Mokrinu razgovaramo o načinu na koji Kataliza pruža podršku. Moje ime je Tamara Kojić i nakon rada u osmišljavanju i organizaciji Sofra Sredom, prvi put sam preuzela ulogu voditeljke. Uživajte! Kato, dobrodošla u Mokrin House i dobrodošla u Sofru na Sredom. Mi smo želeli već neko vreme da te dovedemo i mnogo mi je drago da si nakon svih svojih putešestvija po Srbiji stigla i do Mokrina. Bolje te našla, Tamara. Hvala puno na pozivu. Treba da približim? Da. Bolje. Ja se jako radam što sam danas ovde i mislim da ćemo nešto lepo i pametno pričati. Da li možeš da nam kažeš ukratko šta je to Kataliza, pošto ćemo veliku većinu ovog razgovora posvetiti upravo tom projektu? Kataliza je nešto ogromno. U suštini, to je bila jedna mala ideja koja je začeta pre godinu dana i desilo se da je prerasla u jednom momentu kapacitete svega što sam ja mogla zamislim da će da bude. Krenulo je kao brend haljina. Kata odlučila da posle faksa šije i kao ajde malo krupnije devojke da imaju šta lepo da obuku. I dešava se da se otvorio Superste konkurs koji je bio u oblasti edukacije, sada se setim umetnosti, kulture, i ja odlučim da se prijavim za edukaciju. Da mi malo jače pričamo o tome šta krupnije devojke, da li su diskriminisane, kako da rade na samopouzdanju, kako da se dobro obuku, sklopim ja to i prođe projekat, osvojimo pare, idemo sad punom parom da radimo i to se sad nekako samo nadograđuje, samo se širi kao zajednica koja ima već baš dosta devojaka i nekako smo aktivni u tome. Kataliza je znači neka vrsta pokreta, da. Možemo ga tako definisati, koji učini i tvoje šivenje haljina i ovi događaji koji su se po Srbiji održali. Da, trenutno su to haljine, radionice, počinje plesna grupa za krupnije devojke da malo više onako se opusti sa svojim telom, jer teretana je nekako jako zabranjena tema. I planiramo još mnogo aktivnosti, ali ovo su možda ključne. I šta je bio taj katalizator Katalize? Kako si uopšte počela, gde je začeta ta ideja? Ništa. Znači, dešava se moment, uručena mi je diploma u ruke. Šta ja s ovim da radim? Završila sam fakultet. Pitanje. Dobila sam tu diplomu. Šta ja sad s ovim? Dolazim očaj na kući, preplačen ceo dan. Pritom sam još dobila nagradu za najboljeg studenta menadžmenta. Šta ja sad s ovim? I ništa, drugarica, ajde mi da upišemo kurs šivenja, upisujemo kurs šivenja. Šalimo se, mislim, bukvalno, kako sad ovo? Ja u fazonu, sad ću ja sebi nešto. Dolazim sa misijom, sašiću sebi haljinu, do kraja časa sašijem. I sve to krene. I drugarice krenu, što ti je to lepo, jel mogu ja to? Može. I u jednom momentu, što ja sad ne bi napravila brand i kao prodavala moje jednostavne haljine? To jest, ja sam samo žela da haljina bude jednostavna i da bude kvalitetna i da bude, everyday fashion. I sedimo, radimo u februaru prošle godine, drugar dizajner i ja neku kampanju. Ja mu kažem, Luka, zvanično je. Ja sad šijem, idem na časove, moraš da mi pomogneš, moraš da mi napraviš logo. Odmah pravimo logo danas, 24. februar prošle godine.
I on kao, dobro, Kato, kako ti se zove brand? Nemam pojma, ajde nešto, znaš, kao nisam htjela da bude u fazonu curvy plus size, nešto, to mi sve nekako već sam čula, neće se pamtiti. Kao, ajmo nešto od mog imena da vidimo. Kata, šta može, mislim, Katarina, ali kao Kata. Katastrofa, kataklizma. Krenemo mi bukvalno od najgorih reči i u jednom momentu Luka kaže, pa katalizator. Ja kao, dobro zvuči, ali kao, ajde da vidim, ja sad znam šta je moj brand, znam šta želim da postignem tom haljinom, želim da ona bude samo metafora da se devojke osjećaju strava. Kao, šta je to kataliza? I dođemo mi do katalize, ja googlam šta je kataliza. Kataliza je hemijska reakcija koja se pri dodavanju u reakcijnom sistemu tako razgrađuje da je to stanje koje je postignuto nepovratno. Ja sam uzmano, to je to, ljubav prema sebi. Kad se napravi, stoji tu i ne može više nigde da mrdne. I to je kao samo bio klik. Luka pravi logo kataliza, kako znaš i umeš. I napravili smo logo. Ja rekao, ok, sad idemo, ovo je javno, zvanično. I tu ja nisam imala pare ni za materijale. Ja sam to samo krenula. I kao, radim kao freelancer, milion nekih marketinških, producentskih projekata. Nemam cash uopšte, ali kao, ajde pričam priču. Ja sam 3 mjeseca pričala priču o katalizi. Bukvalno sam spremala publiku, bukvalno ono, šta je diskriminacija, kakve su žene, da svi treba da se osjećamo dobro. I sve to je nekako propraćeno radom na sebi, tako da je to taj neki začetak kako je to nastalo. I kada se sada osvrneš nekih godina dana posle toga, da li ti je ovo bila jedna kratka ili jedna dugačka godina? Pa duga godina, ali kvalitetna. Prepuna nekih uspona i padova. Da. Da li možeš da istakneš neki trenutak u kome si možda i pomislila da i ne treba ovo da radiš? Da. Apsolutno, kad sam bankrotirala prošle godine. Ali bilo je mnogo više dobrih trenutaka. Zapravo, pre svega upoznala sam toliko devojaka. Zato što kad sam pravila brand, bila sam u fazonu, ok, ja ću da šijem, zaposliću neke ljude kasnije. Ali kad sam pravila zajednicu, sam imala samo ideju, želim puno žena oko sebe koje stvarno dele to mišljenje i dele tu neku energiju i tu neku filozofiju. To je neverovatno bilo. Znači, prošli maj, najlepši dan u mom životu, bukvalno, organizovala sam prvi kao kataliza konkurs gdje sam birala 7 devojaka koje su dobile besplatno haljinu, šminkanje, frizera, fotkanje, ono, all inclusive dan. To je bio najbolji dan na svetu. Znači, ali tačno se sećam, to je bio uspon, pad pre toga je bilo veče pre toga. Jer ova priča nekako podrazumeva mnogo, mnogo ranije dešavanja. Dolazi moja mama u sobu gdje ja šijem haljine i ja sad kasnim jako. Ja do ujutru do 10 moram da završim 7 haljina i svako još mora nešto. Znači, nijedna ne mogu da kažem, ovo je do kraja, svako još mora nešto da se doda. I dolazi moja mama i u fazonu je, aha, pa sve haljine su iste. Pa ja sam očekivala da ćeš ti da napraviš sad neke wow turbo haljine. I u tom momentu ono, meni se ruši kataliza, ruši mi se svet pred... Bukvalno sam bila u fazonu, ajde molim te, samo izađi napolje sad. Ja moram da se fokusiram da završim ove haljine ujutru do 10. Celu noć moram da budem budna, jer kao nisam uradila na vreme i sve mora bude upeglano do ujutru. A mora i kampanjski tako da se odredi. Kampanjski, naravno, šta da ti kažem. I 3 sata koje sam mogla produktivno da iskoristim, ja sam se isplakala potpuno, sve suze ovog sveta, onda sam sela za mašinu, sašila najjače haljine koje sam u tom momentu mogla da sašijem i sutra, taj dan, znači ja sam bila na ivici suze, ja mislim, ceo dan od sreće, jer te devojke, znaš, u momentu gdje su one kao princeze idu napolje i gdje ti gledaš to što si napravio, sam u fazonu, vi ste bukvalno ono, katalizini anđeli. Nažalost se tako zove udruženje, jer nije bilo drugog naziva. I svaki put kad odem na pumpu, kako se zove udruženje, katalizini anđeli, i onda kao pravdam se, znate kao Viktorini, ili na primjer. Charlijevi, da. I sve šalju slike mamama, i u fazonu su mama, vidi kako sam lepa. I onda njihove mame to objavljuju na Instagramu, a ja sam u fazonu, zašto mene moja mama nije zvala, kao šta je problem ovde? Ali to je zapravo ceo razlog zašto je kataliza nastala.
Da, znači Kataliza jeste sada počela prošle godine, ali ti u stvari imaš jednu dosta ličnu priču koja da. Počinje još od tvog ranog detinjstva. Pa da. Hoćeš ti možda, da, ako ti je prijetno da nam kažeš kako je to sve počelo? Pa u suštini da, gojaznost kao takva je počela kao neko skretanje pažnje roditeljima. Ja sam imala 3,5 godine i moji roditelji su jednom odlučili da naprave drugo dete. šta im je to trebalo? To je bilo u mojoj glavi. I ništa, rodio se Damjan i tu kreće. Kao mama me ostavila, otišla je da rodi neko drugo dete. Šta ja tražim ovde sama kod kuće? Mislim, potpuno ono, ruši se svet. Ja nemam mamu više. I ceo život tako. Bukvalno, sve što sam radila je bilo isključivo skretanje pažnje na ono, mama, bežim iz škole, nemam pojma, imam nekog dečka koji je bezobraznik. Ne, mislim, prosto sve to neko alarmiranje, imam problem, pomozi mi. I kad je to kulminiralo tog decembra, kad sam krenula i na šivenje i dobila diplomu i sve, ja sam tada odlučila da krenem u psihoterapiju. I to je mene nekako najviše izvuklo da shvatim odakle meni gojaznost. I ono što je bilo najbolje je što mi je rekla terapeutica da je Freudu na vratima pisalo: ako niste oprostili svojim roditeljima, ja vam ne mogu pomoći. E, ja sam to skoro googlala i nisam našla kao tvrdi dokaz da je to istina. Ali pazi, mislim, pritom jako je dobra rečenica jako i stvarno dobra. Jeste na mestu, samo nisam sigurna da li je Freudu to stvarno pisalo na vratima, jer ako, to je ono u stvari što se svi borimo nekako kroz život. Mislim, neki više, neki manje, jer ja pretpostavljam da ti kada si radila takve stvari, kada si bila nevaljala, kada si bila mala, nisi imala tu svest da to radiš da bi privukla pažnju, nego ne. Nekako je postalo neki model ponašanja. Ne, meni je to postao model ponašanja, meni je tek na terapiji otkrila žena da sam ja to namerno radila da bi skrenula pažnju. Jer meni nije bilo jasno dakle meni moja gojaznost. Imam dve teorije. Jedna je ta, druga je, ja jako volim moju baku, ali moja baka ima jako, jako loše afirmacije. Jedna od tih afirmacija je bila kad se nešto dešava, našta kao ne bi trebalo da odreagujemo, izbroj do 10 u sebi. I kao neću da ti odbrusim neku rečenicu, nego ću da brojim do 10. Ja sam u fazonu, moja baka se toliko najela brojanja do 10 da je ona od toga gojazna. Tako da, mislim da je više ova teorija s mamom nego ova s bakom, zato što je to nešto što meni ne pripada uopšte, to je brojanje do 10. Treba odmah reći sve emocije, baš da se ne bi zadržavalo. Da, jeste. Mada postoji i česta pojava tog jedenja emotivnog. Kada se nešto dogodi, da u stvari ja evo jedem čokoladu kad god da mi je teško. Kao i osvestila sam to i verovatno je to i na neke druge stvari se prenosi. Ne znam da. Koliko možemo to da osvestimo. Ja sam osvestila to pre juče. Iskreno da ti kažem. Zato što sam imala nekih problema sa stomakom i od prošle godine sam smršala nekih 10-15 kilograma, tu sam negde između, ali je zdravstveni problem. Nije bila moja svesna odluka da ja sad krećem kampanju za to i super je, bolje se osjećam, nisam naduta, ne boli me stomak toliko, ali juče je bio grozan dan na poslu. I ja sam kao u ponedeljak odlučila, kao sad ću ja opet mojih 15 dana VMA dijete, čišćenje organizma, to mi prija, ne moram puno da jedem, super mi odgovara, juče dana poslu. Nemam ideju, nemam inspiraciju, nemam ništa, toliko sam bila prazna, da sam se toliko, bukvalno sam jela na 15 minuta nešto, zato što sam imala osjećaj praznine. Kao ne mogu da izbacim jednu kreativnost. I onda kad sam na kraju dana pukla najbolju ideju, onda sam shvatila, ok, hrana je povezana sa nečim, mislim, s energijom svakako, jer kad malo jedeš, nemaš energiju, kad nemaš energiju, nisi ni za šta. Jasno, da. Ali sam juče samo osvestila da sam jela ceo dan da bi dobila ideju. Kakva glupost. Da, ono čemu bih želela također da pričamo je tvoje korišćenje Instagrama za širenje ovih ideja. I ti si dosta aktivna na toj društvenoj mreži, a i na drugima. I kako nekako možeš da nam kažeš, kako je uticao Instagram na tu ideju lepote i ženskog tela i šta mi sada, kako danas posmatramo ženu ili uopšte čoveka i telo u odnosu na da. To kada nismo imali toliko vizualno društvenu mrežu? Pa, generalno Instagram je
društvena mreža koja se zove Sreća. I sve što želimo da vidimo tamo je da smo srećni, da su drugi srećni, ali jako mnogo je poređenja tamo. Aha, ona je srećnija od mene, ona ima više lajkova od mene. Baš mi je juče Doroteja poslala jedan jako bitan klip gde kaže da je Instagram skoro kao droga, jer se ti navučeš na to koliko je tebi neko nešto lajkovao i da li ti vrediš više ako imaš više lajkova ili ako imaš više pratilaca ili ako te neko na taj način. Ja se isto uhvatim nekad da li ovo što sam napisala zapravo bilo kvalitetno ili da li se dopalo na način na koji sam žela da se dopadne publici. Ali jako je bitno, postoji ta grupa žena i ljudi i devojaka koje prate to da bi dobile taj neki hint samopouzdanja da krenu. Zapravo meni najbitnije je to da krenu nešto, da menjaju. Jer glavna poruka katalize je ta da ne možeš ništa da kreneš ukoliko ne voliš sebe. I to je jako, jako jedan proces. Znači, moja cela prošla godina je bila samo uspostavljanje kontakta sa sobom. Bukvalno samo to, jel voliš ti ovo? Znam da mrziš svoje ruke, znam da ono, ne voliš da nosiš majice na bretele zato što misliš da su ti ruke ogromne. Znam da imaš taj kompleks koji vodi do toga da je tvoj bivši dečko stalno tebi to govorio i da si ti nalepila sebi nešto što ti ne pripada u suštini. Ali samo to uspostavljanje kontakta, volim sebe, ajde sad da vidim šta ja s tim mogu da radim. Šta je dalje? Znači, ja verovatno danas ne bi sedala ovde s tobom, da ja cijele prošle godine nisam radila na tome. Da, ono što je meni tu, da dodaje još jedan sloj svega toga, je taj neki gotovo konflikt koji u stvari osjeća toliko devojaka, toliko ljudi koji rade na tome da prihvate sebe, da vole sebe u telu kakvu imaju, ali onda istovremeno i rade na tome da izgube te kilograme, na primjer. I ne znam, verovatno ti imaš više iskustva i u susretu sa takvim ljudima, kako se taj konflikt izražava i kako se on prevazilazi. Pa taj konflikt ja ne mislim da se prevazilazi. Ja mislim da je on pokretač glavni toga. Mislim, u suštini 70% ciljne grupe katalize želi da smrše. I to je ono, želim, ali ne znam kako. Ali pratim ovaj pokret zato što se osjećam sigurno negde i neko me razume na nekom mestu, što je strava. Jako je bitno da pričamo o tome, jako je bitno da motivišemo. I cela poenta negde, ako mene pitaš šta je poenta body positive projekata, ne volim svoje telo i to je tačka. Mislim, voleti postoji svoje mnogo telo više od toga, da. Je rad svakog dana na sebi. Kad ti uzmeš da pročitaš knjigu, kad odeš u šetnju i razmišljaš sa sobom, kada, mislim, ne možeš samo, to je to, ja sad imam 83 kilograma i sad volim sebe i neću ništa da radim. Super mi je. To nije body positivity. Bukvalno, voljeti sebi je to da radiš na sebi. I tu je negde možda najbitnije da te devojke kad krenu, to je zapravo jako dobra stvar. Imala sam jednu govornicu koja nikad nije došla da govori na katalizinom događaju. I ona je negde bila među prvima izabrana da bude govornica. Ja sam mislila da je ona jako, jako ono, super strava, da će reći mnogo pametnih stvari, i ona mi je poslala, pošto su sve govornice slale opis za sebe, ona mi je poslala opis u svoju najmršaviju sliku koju je imala u tom momentu, to jest koju je imala pre par godina. Gledam ovu sliku i vidim devojku koja je najlepša, a u momentu kad sam bila ta devojka, nisam se volela. I nebitno, ona nije došla da bude govornica, imala, iskrslo joj nešto, prosto nikom ne zameram, zato što je to stvarno jedna doza spremnosti da neko dođe i govori na takvom događaju. I posle događaja sam tek razmišljala o tome kako sam od nje možda i najviše naučila, zato što treba voleti sebe u svim formama. Ne samo, znači ona je iz ovog položaja, ona misli da je najbolje izgledala tada, možda zato što je imala najmanje kilogram. Ali ona i dalje nije bila srećna. Znači ona je došla do kraja tog tunela gdje mi, krupnije devojke, mislimo, aha, ok, kad dostignem 60 kilograma, bit ću srećna. To ne ide tako. Zato što ne možeš da kreneš iz negativnog polja, da mršaviš i da misliš da te negde čeka ta sreća, zato što to nije taj sistem. Prosto moraš da obrneš sistem i prosto telo ne određuje sreću.
Da, i to je u stvari jedan dosta naporan proces, pretpostavljam, koji nikada ne prestaje. Da, jako je izazovan, jako je lep i jako ima uspone i padove, ali jako, jako dosta ima otkrovenja o sebi. I ono što ti radiš i ti povezuješ takve devojke, takve žene, da. I mislim da takva grupa podrške sigurno može da doprinese, jer nekada kada si sama i kada prolaziš kroz neke teške trenutke, svi imamo tendenciju da mislimo da se to samo nama dešava i šta me i briga što se nekome drugom dešava, ali kada se to podeli, kad se ta ranjivost u stvari ispolji, mislim da se dešava nešto magično. Apsolutno. Možeš li da podeliš neke od tih magičnih trenutaka? Ja sam ih na katalizi imala, mislim, ovo će se tako sebično da zvuči, ja sam katalizu naravno napravila iz sopstvene potrebe da naučim, da na jedno mesto skupim sve žene i naučim i ja, ali dam to znanje drugima, da prosto vidimo šta ko misli i na koje načine neko radi. To su glavne teme bile samopouzdanje, organizacija vremena i ishrana. Treća tema je bila odnosi s drugim ljudima, to jest ljubavni odnosi, porodični, prijateljski. I četvrta je bila moda. I još ponešto. Nije to uvek samo... I ne znam, možda je najbitnija stvar bila da ništa se ne postiže iz kritike sebe, konstantne. To je ono, koliko sam pojao, šta sam pojao, zašto sam ovo uradio, da hrana mora da bude usputna stvar u životu i da nekako to nam je možda ključna stvar bila, da smo čuli tu reč usputno, zato što sve te i emocionalno prejedanje i konstantno nejedenje hrane ide baš iz toga, iz tih nekih ekstrema gde neko konstantno o tome misli. Tako da, i usputno možda bila najbolja reč. Ali toliko je kvalitetnih stvari bilo. Ne znam, meni je baš pomoglo, ali svako ima neko svoje viđenje, svako mi je na neki način pomoglo. Jasno, i ti si iz ovoga izašla sa mnogo novih prijateljica, rekla bih. Apsolutno. I sa tom nekom grupom podrške. Na koji način planirate da ostanete u kontaktu? Kako ćete nastaviti? Pošto, ako sam dobro razumela, vi ste imali taj projekat, u stvari ti si imala projekat koji super ste podržao, koji je sada završen, ali meni deluje kao da to nije kraj tog projekta. Ne, naravno. Mislim, mi nismo tačno baš ni plakali na kraju tog posljednjeg dešavanja, zato što kao ove nedelje idemo da se vidimo, slavimo prvi rođendan Katalize. Meni je bitno da su se sve te žene koje su bile govornice umrežile među sobom. I da ono i nešto zajedno rade i da sad svi nekako i više pričamo o tome što je bilo negde i za cilj, jer Kataliza kao ideja možda jeste prva istupila, ali ne treba da bude jedina. I to je ono da svaka na neki svoj doprinos pokaže kako se plus size i body positivity i aktivizam može raditi. A moj originalni sastav su ove devojke od Maja, sedam kataliza. Koje nisi poznavala pre toga? Koje su se prijavile na konkurs koji je bio javan i otvoren? Da. Koliko devojaka se prijavilo na taj konkurs? Ja, oko 120, 130. A pritom nisam čak imala ni para za oglašavanje. I to je meni bila najveća enigma, kao kako se prijavio neko iz Hrvatske i Bosne i Crne Gore, kako je to došlo do nje? Kao otkud ove žene ovde. Mislim, ja sam kao mislila, ma dobro, tu će biti 5 do 10 žena, mi ćemo nešto da se družimo. I onda možda je mene samo taj talas grunuo kad sam videla koliko je prijava. Malo sam se uplašila tada. Ali to je pokazatelj koliko je potrebno da se o ovoj temi priča. Apsolutno. Tako da, vraćam se na ono pitanje za Instagram. Tamo nema hejtera, ima hejtera na Twitteru. Aha. Tu su nas ubili potpuno, razapeli su nas. Kad smo radili prvi body positive photoshooting, nas pet žena koje smo se ohrabrile da se skinemo u veš, pa kao. Mislim, lično mene to ne dotiče, niti kao, ne znam da li je te devojke dotaklo. Da, ali možda neku mlađu katu ili neke... Mlađa kata bi verovatno plakala i bila u depresiji, bila u fazonu zašto. A mlađa Kata ne bi ni imala hrabrosti da tako nešto uradi. Da, tako da taj u stvari prvi korak ranjivosti je i neki korak hrabrosti isto vremeno. I ludosti. mislim da je hrabrost i ludost ovako povezana. Ovako se grle, bukvalno. Odlično, pretpostavljam da si ti ipak i ove devojke koje nisu došle na to slikanje uključila u ovu celu priču.
Da li misliš da je internet najbitniji alat u toj komunikaciji i kakva je razlika između te komunikacije koje se dešava online i ovih događaja gdje se vi fizički okupite? Pa meni je vrlo drastična razlika u emotivnom smislu, zato što sam ja na katalizinim radionicama imala emocije koje su kao potpuno amplitudirale. Apsolutno. A ovako internet, tu je to staklo ekrana koje me deli i onda ja mogu da delim nesebično i da primim razne reakcije s kojima mogu da u startu komuniciram, ali internet je suštinski jedino sredstvo koje mi trenutno koristimo za komunikaciju. Da, i što je pomalo sada i mislim, logično da se dešava najviše razgovora tamo jer se najviše događa i upravo i tog prikazivanja života. I svedoci smo baš dosta nekih profila koji obrađuju svoje fotografije, ljudi se predstavljaju, mislim, ulepšavaju se. Naravno, to je i na magazinima i naslovnim stranicama da. I na posterima i svuda oko nas. Kako je tvoje mišljenje, da li se dešava nešto na globalnom nivou, imamo neke znake da je neka promjena na pomolu? U kom smislu, negativno ili pozitivno? Pa ti mi reci. Pa... Ne znam, meni se činilo da idem u nekom pozitivnom smeru, ali ne mogu da gledam samo iz svoje perspektive. Nekako mi se sad više čini da Instagram koliko raste, negativno utiče na to kako se devojke osjećaju. To je meni možda mislim da je to tema u kojoj ćemo narednih mjeseci pričati na katalizinoj stranici. Jer prihvaćeni su ti plus size modeli, ali kad se slikaju za Vogue ili za neki wow časopis, jako vole da ih onako nameste i da im stave ruku preko butine, da slučajno nešto ne bude nesrazmerno u odnosu na mršavije modele. Ili prikazat ćemo te sad u korsetu, ali ćemo ti napraviti struk mnogo uži nego što jeste. Tako da plus size modelsice jesu donale tu neku revoluciju, ali... je sad pitanje koliko se i one obrade na tim fotkama. Jer kad gledamo neke snimke, meni neke deluju da imaju baš i više celulite i da bujnije izgledaju nego one fotke koje su na internetu. Da, kada sad već pričamo toliko i o Instagramu i o tom uticaju, ti zapravo pišeš svoj master rad praktično na tu temu, zar ne? Da. Kako ti se zove taj rad? Pa tema rada je razvoj uticaja Instagrama na pojam ženske lepote 21. veka. To jest, lepota se kroz vrijeme menjala i ono što smo prihvatali da je lepo pre 100 godina nije isto što je opšte prihvaćeno lepo danas. Znači, ako mi danas imamo Kim Kardashian koja ima jako uzak struk, bujne grudi i najveću guzu na svetu. Koji je sada neki ideal lepote. Koji je ideal i kao devojke, šta ćeš danas prvo da radiš od operacije, to je ono butt lift ili ono podizanje guze, presadi mi masno tkivo odavde u grudi i tako neke zavrzlame. A pre ono samo, ne znam, 70-80 godina smo imali Merlinku koja je imala potpuno neke druge proporcije. Jasno, da. Pa posljednje Twiggy koja je unela potpuno drugačiji stil. Tako da je meni to potpuno fascinantno. Ali to što internet radi, da ti plasira to što ti treba sad da budeš, je možda najveći fenomen. A to je ono što, mislim, suštinski ovo će sad tako kliše da zvuči, ali svako treba bude ono što jeste. I nisam ja pristalica, onda rečenje budi najbolja verzija sebe. To mi je najgore rečenica koju neko može da kaže, zato što smo sad, ono, trenutno što jesmo sad, smo svakako najbolji nego što smo bili juče ili što ćemo biti sutra. Ali potrebno je mnogo rada na sebi, mislim, i te svesti. Apsolutno. Ja znam da si ti u posljednjih nekoliko godina prolazila kroz različite vrste transformacije i isprobavala neke različite pristupe u stvari u tom spoznavanju sebe. Sada, šta misliš da ti je od toga najviše pomoglo i da ti je najviše koristilo od svega toga što si probala? I možda možeš i da nam kažeš šta si sve prolazila u tom pronalaži. Ja sam sve probala, bukvalno, od psihodrame, preko bega u posao da ne bi imala komunikaciju sa sobom do ovdje gdje sam. Ali možda mi je najviše pomoglo pisanje kao alat mentalnog čišćenja, zato što toliko smo nekako prljavi od tih misli koje imamo svakodnevno, da je možda meni najviše pomoglo to da svako jutro kad ustanem
napišem 3 stranice teksta, to je da se trudim, ili to uradim na poslu, ili kad se provodim kod kuće, se trudim da napišem bar nešto, ili u notes kad ne stignem, te neke misli, zato što kad se to očisti, onda nekako imam osjećaj da se ne lepi ni za šta na telu. I iznenađujuće je to šta sve iz glave naše može da izađe ujutru. I kad se to ostavi na papiru, ja tačno pratim kad ne pišem redovno koliko sam više u haosu. Koliko mnogo više u toku dana pomislim na neke stvari na koje kad ostavim na papiru ne mislim kasnije. Ne znam, prošle godine, baš to kad sam ulazila u katalizu, strašno me opterećivalo kako ću ja finansijski to da uspijem. Ja sam po ceo dan mislila kako ću da kupim materijale, kako ću da kupim mašinu, kako ću da kupim konac. I mene to toliko izjedalo. I kad sam počela da pišem, posle 3 nedelje sam već bila u fazonu ostavim ujutru i ne pomislim više u toku dana na to, zato što znam da u ovom momentu moram da budem energetski fokusirana da radim na tome da te pare zaradim, da bi ja to sve kupila. A ne da sam stalno u fazonu kako ću. Mislim, najviše mi je pomoglo pisanje i najviše mi je pomoglo psihoterapija 1 na 1, zato što imam objektivnu osobu kojoj dođem i jedan dan joj pričam samo svoje ideje i bombardujem je samo, bukvalno kao briefing u agenciji. E, to su moje seanse. Ja dođem i sve vreme pričam o katalizi ili sve vreme pričam u nekom problemu. Ali bukvalno 1 na 1 mi je mnogo više pomoglo nego grupna terapija koja sad kataliza drži. Nekako ne osjećam se i dalje da je grupna terapija za mene. A kada pričamo o katalizi, ti dosta govoriš o ženama i devojkama, da li je program otvoren i za muškarce i momke? Apsolutno. I kakav je odziv bio među tom populacijom? To je bilo preslatko. Imali smo jednog momka u Nišu, kome sestra nije mogla da prisustvuje dešavanjima i on je dolazio na svaki katalize događaj da zapisuje, da bi rekao svojoj sestri šta je čuo. I to je bukvalno bilo prelepo. Onda, ne znam, meni su ti neki momenti bili dosta jaki kad nam je na prvu katalizinu radionicu u Nišu došla žena iz Jagodine do Niša da bi čula nešto da može da pomogne svojoj ćerci. Ili, ne znam, na posljednjoj katalizi u Nišu isto je došla devojka koja je izgubila kosu, koja uopšte nema problem sa izgledom, kao super je građena, prelepa devojka, ali se razbolila i izgubila je kosu. I tu smo shvatili da kataliza nije više samo plus size, nego je zaista body pozitiv moment gde svako ko se osjeća na neki drugačiji način i želi da radi na sebi je deo te zajednice. Zato što su to sve dosta jake priče. I svako želi, ne znam, u Novom Sadu su nam na jednoj radionici bili isključivo mršave devojke. Gde smo kao Doroteja bile jedine koje smo kao krupnije i one su došle da slušaju priču o samopouzdanju. Jasno, jer lako nam je da pomislimo da neko ko izgleda kao apsolutno, da je... Apsolutno, to su takvi stereotipi i takve predrasude gradimo prema osobama koje se nekad ispostavi da imaju najmanje samopouzdanje kad najbolje izglede. Jasno, da. I da li možeš samo da nam daš neki presek koliko godine imaju katalizini anđeli, odakle sve dolaze, koliko ste ljudi okupili ovim pokretom? Pa ja mislim da je prošlo oko 350-400 ljudi. Kad se sve sabere, to je 12 radionica, po 4 radionice u svakom gradu, to je negde okvir. Mislim da postoji dalje doza straha da se nove događaje dođe. I tu su bili neki komentari, to su radionice za debele ljude. To kažu osobe koje... Mislim, ja na pojam debeo ne gledam negativno, zato što je isto pojam mršav, to je samo opis jedan. Kao to su radionice za debele ljude, neću joj tamo da idem. Kao stvarno je krupnija devojka to rekla. Ili ja sam zarobljena u svom telu, šta ja imam tamo da tražim? Kad sam ja samo zarobljena ovdje. Mislim, rešit ću je to, ja sam zarobljena sad. Mislim, to su takvi. I zapravo tu glavnu ciljnu grupu koju smo želeli da dovedemo, a to su devojke od 22-3 do 27-8, nismo uspeli da dovedemo u meri u kojoj smo želeli da dovedemo. Jer su baš oni u tom najosjetljivijem momentu gde možda nisu još uvek prihvatili i gde možda treba da nađemo novi način da im priđemo. Ali svakako smo imali devojke 17, 18, 19, 20 koje i dalje svesne su tih svojih nesigurnosti i dalje su one i početničkoj motivaciji ja jako želim da radim na sebi. I to su bile starije, mislim starije od 28 do
koliko god, bukvalno ove žene koje su svesne sebe i koje žele da unaprede svoj stil života. Ove, tako da radit ćemo dosta na tome da ovu srednju grupu koju najviše želimo privučemo na neke druge načine i da im možda priđemo iz okola, ne ovako javno, i zato smo napravili kataliza grupe podrške. Koje će na koji način funkcionisati? Pa one su bukvalno drugi plan projekta. Pet devojaka je trenutno na seansama u psihološkom centru Jezgro i one rade sa njima na njihovim problemima ličnim i ohrabruju ih da prosto prevaziđu te neke stvari. I ono što je jako bitno je da ni na toj grupi nisu baš plus size devojke. Mislim, iz moje perspektive, ono, svako bi za njih rekao da su prelepe, da su prezgodne, da sve, ali to je ono što se krije iza, je mnogo važnije da se na tome radi nego na onom što je napolju. I zato je, stvarno, ponavljam, potrebno mnogo hrabrosti. Da. I mnogo podrške i drugih. Mi često gledamo na neke novitete kao na neke uspešne priče kao što je i tvoje i nadam se da će biti još uspešnija i onda posmatramo neku vrstu konkurencije. Primetila sam da se u poslednje vrijeme malo u Srbiji i u našem regionu govori o ovoj temi malo više nego pre godinu i po dana prije nego što je kataliza počela sa radom. Pretpostavljam da je konkurencija nešto dobro u ovom slučaju. Pa da, ne gledamo to na neki način kao na konkurenciju, zato što je bitno da se ovim temama priča. I bitno je da kogod to radio, a stvarno se pre svega oko kataliza okupio sjajan krug žena koje žele da to na svoj način govore. I mislim da sve imamo tu neku istu misiju zašto to radimo, a to je da se devojke i svi osjećaju mnogo bolje u svom telu. Tako da ne postoji s te strane konkurencije. Postoji samo pričamo priču na drugačiji način. I kao što si rekla, ti si ovo pokrenula da bi sebi u stvari rešila neku vrstu problema. Pa da. Da li postoji još nešto na čemu ćeš uskoro raditi da sebi ili nekome drugom rešiš neki problem? Pa uvek postoji tu. Kad ne postoji problem, onda ga je uvek lako napraviti. Ali mi to u katalizi zovemo izazov. Zato što je bolja reč. Ne volimo baš reč problem. Zato što, mislim, telo nije problem, osjećanje nisu problem. To je sve izazov sa kojima možemo da se nosimo, da popravimo, da to bude nekako bolje. Da osjećaj bude bolji. Ali ne znam, mislim da ću ove godine da uspostavljam tu neku vernost sebi, to mi je ključna reč ove godine, da verujem sebi u svim segmentima ako nešto odlučim da budem istrajna i verna tome. I to za sad super ide nekako. Meni je samo bitno da se ja osjećam dobro u svom telu i da imam utisak da držim stvari pod kontrolom i da tu ništa ne može sad da sklizne. I ne znam, to mi je nekako ova godina mi je najviše rezervisana za sebe i odnos sa sobom bila. Ali što ti kažem, neplanirane stvari se dogode, život ne može da se planira, onda ti se desi dečko, pa ti se desi novi projekti, nove ideje, treba da završi master. Znaš, tako sve nešto kako nisi planirao, ali sve to dobro kad se organizuje i kontroliše, može dobro da uspe. I sa tom glavnom porukom katalize, kada prihvatiš sebe i da. Kada voliš sebe. Ma bilo šta, kad se prihvati bilo šta, mnogo je lakše onda raditi na tom. Čim se pruža otpor, mislim, svi znamo kako otpor funkcioniše. Tako je, da. Mene zanima kada bi mogla jednu najveću lekciju da izvučeš sada iz svega što se dogodilo od početka katalize. Da li nešto što se desilo unutar tebe ili nešto što se dogodilo pa si imala taj aha moment? Pretpostavljam da je teško izvući jednu lekciju, možeš i da kažeš i više, ali šta je to što si ti naučila iz ovog procesa? Naučila sam da, to jest, od svakog predavača sam dobila po nešto. Znači, kao puzlice male i složit ću ih sve pa ću da ih napravim u neki e-book i da to plasiramo, ali naučila sam da više cenim sebe. I to je možda jako bitna lekcija, zato što nisam negde ranije vrednovala ko sam i šta sam i na koji način nešto radim. Uvek je bilo bitnije
Uvek je neko drugi bio ispred mene, uvek je posao bio ispred mene, uvek je dečko bio ispred mene, uvek je porodica bila ispred, uvek je sve bilo ispred mene i taj sistem se okrenuo. Znači, Katarina, njene potrebe, u slobodnom prevodu gledaš svoju guzu i šta ona želi, bukvalno potrebe, želje, bilo šta, kad su te potrebe zadovoljene, u suštini ko nije za sebe, nije ni za drugi, što bi moja baka Zaga rekla. I to je možda najbolji savjet, zato što se bolje osjećam sa sobom i onda ću automatski bolje raditi posao, bit ću bolji prijatelj, bit ću bolja ćerka, sve. Je li to bila lekcija baka Zagi koja broji ne. Do 10? Ne, tu lekciju sam naučila, ovo je jako možda bitna priča, ovo stvarno moram da ispričam. Ja sam prošle godine platila jako skupe treninge. Jako skupe treninge. Znači ja u tom momentu sam mislila da ću ja zarađivati mesečno mnogo novca. I uplatila sam jako skupe treninge koje u jednom momentu, u stvari uspela sam da odem na 5 tih treninga u prvom mesecu, ali poenta je što potpisala sam ugovor sa njima i te jako skupe treninge sam morala da otplatim narednih 6 meseci, iako na njih nisam išla. I onda, kako je to u freelancingu, plata kasni, izgubila sam motivaciju da idem na te treninge uopšte, zato što mi se život odjednom desio. Želim da se vidim katalizom, meni se više ne ide na te treninge. I u suštini, jako puno novca je otišlo na te treninge. I kad sam ja to ispričala na katalizi jednoj life coachici, ona je meni rekla, pa Katarina, ti si to platila, ti uopšte ne ceniš novac koji si ti zaradila prošle godine. Kao, što znači u startu da ne ceniš svoje vreme, što znači u startu da kao ne ceniš svoj život i kao šta radiš, koliko si novca dala na nešto na što nisi ni išla, mogla si za taj novac lagano na Kubu da odeš. 15 dana. Tako da je to možda bio moj ono, ok, šta si uradila, mislim, ko je to niz grešaka na kojima ti moraš da učiš, tako da sad ja imam strah da odem u teretanu koja košta 1.500 dinara. Ja sad tu zadršku imam zato što sve u životu je povezano i ljubav i novac i porodica. Mislim, sve su to stvari koje utiču direktno jedna na drugu. Yes. I samim tim što ako ja sad dam 1.500 dinara, a ne odem na trening, ja ću imati mnogo veći osjećaj nelagodnosti i griže savesti što sam opet dala neki novac koji sam zaradila na neki način, a nisam bila verna dovoljno sebi da ispunim da 10 puta mesečno odem u teretanu. Tako da je to možda neki moj izazov za ovu godinu. Da kao, ajde, polako, ponovo, vidi kako ćeš. Tako da je to možda lekcija najveća koju sam naučila prošle godine. Bez brojanja do 10, onda samo napred. Hvala ti. Hvala tebi, Kato, na tvom vremenu i na ovim lekcijama koje si podelila sa nama. Mnogo sreće u daljem kataliziranju. Hvala, Tamara. Prelazimo na vas. Ovaj podcast je produciran od strane Mokren House teama. Za organizaciju i logistiku zadužena je Tamara Radan. Branislava Brandić je radila na dizajnu i montaži. Nikola Cvijan je tehnička podrška, dok je Tamara Kojić konceptualni konsultant. Epizode vodimo Bogdan Srbljin i ja, Ivan Brkljač. Zapratite Sofra Sredom podcast kanal i ocenite nas na vašoj podcast platformi. Čujemo se sledeće srede sa novom dobrom pričom.